Posle izgradnje dela puta u dužini od 11 km od Starih Banovaca ka Staroj Pazovi, koji su okončani krajem prošle godine, pristupilo se nastavku radova na ovoj saobraćajnici. Građani u Podunavlju ističu da je ulaganje u putnu infrastrukturu od izuzetnog značaja. Skoro je završen put između Stare Pazove i Starih Banovaca. Rade se i mesni putevi i među mesnika Belegišu, tako da okej. Ulice asfaltirane. Koliko ja znam. Ulagalo, sad su uradili ovaj novi put prema Staroj Pazovi. Zadovoljni smo sa tim bar. U ponedeljak 13. januara počeli su radovi na iskopavanju kanala na državnom putu 2. A reda broj 127 na deonici petlja Stara Pazova-Stari Banovci, zbog kojih je do kraja ovog meseca izmenjen režim saobraćaja. Zbog radova na iskopavanju kanala na ovoj deonici, na snazi će do kraja januara svakog dana do 16 časova biti naizmenično propuštanje saobraćaja ručnom signalizacijom. Saobraćaj se posle 16 časova odvija dvosmerno uz smanjenu brzinu i opreznost u saobraćaju s obzirom i na gustu maglu, a radovi su obezbeđeni saobraćajnom signalizacijom i opremom. Srećni smo da je ta prva faza urađena. Ovo je samo prva faza puta od nadvožnjaka do Starih Banovaca i ovaj ulaz u Staru Pazovu, ali to je već dobilo svoje konture i vidimo da će to biti jako moćno i jako lepo i veoma korisno za naše građane i Podunavlja koji dolaze u Staru Pazovu. Radove finansiraju javno preduzeće Putevi Srbije i opština Stara Pazova, u kojoj ističu da je ova saobraćajnica od izuzetnog značaja s obzirom da Staru Pazovu spaja sa dva najveća grada u Srbiji.